20 i nešto godina si bio kraj splava. Sad ti meni reci, kako je izgledao taj period kada si bio mlad, a najverovatnije lud? Pa bilo je ludo vreme, tako da sam se uklopio u ambijent. To bi bio najkraći odgovor. Pa to je, kažem ti, bilo taj... Ja sam počeo 93. godina, 91. bio raspad ono, Jugoslavije. Od suženja mojnog roka i 93. počeo da pevam. I ono, ti svi drugovi okruženje, uglavnom su se bavili nekim tim nelegalnim stvarima. Snalazili su se ljudi kako su znali i umeli, jer se sve urušilo, ceo sistem i sistem vrednosti. Ljudi pošteni su radili ono, za male pare, a onda i ti koji su bili pošteni su odlučili da postanu barabe i bitange. Jednostavno, ne zato što su oni to želeli i volili, nego ih je situacija, ambijent u kojem su se našli naterali da nešto stvore na srce i jeste to da nazovemo nelegalno, ali drugačije nisu umeli, a niko im nije pružio mogućnost na pošteno to da naprave. Eto, pa je sreća bila u mom slučaju da se pojavila situacija da mogu da počnem da pevam i počeo sam da pevam i čvrsto sa obe ruke sam držao mikrofon da ne zastranim ja. Imao si veliko poštovanje svih tih opasnih momaka, što je jako čudno za to vreme da jednog izvođača tako poštuju kao što su tebe, ali tako? Kako ide priča po Beogradu? Pa ja sam uvek razmišljao šta bi mene nerviralo da sam ja toj koji sedi tamo. Znaš. Tako da, sećam se, kum Ninoslav jednom je rekao, još nismo bili kumovi, nego samo gost, kad je rekao da tebe voli najviše slušan od svih. Ja kažem, što? Kaže, ti si jedini koji mi ne gledaš, devojku. Jeste pevač, Ivan Gavrilović mi je pričao, na primjer, da je znao da dobije više puta batine zbog toga što je gledao tuđe devojke, bravo. Ti si imao poštovanje? Pa ja sam, kaže ti, gledam u jednu tačku tamo i kad gledaš periferno vidiš opet sve što se dešava. Znači, u najvećem dijelu znači se gledaš ti to, sve se primeće. I onda se pitaju ljudi što je dobio batine ili što ga je neko maltretiru. Znači, kada ne daješ povoda, imaš neke stavove, ponašanje, onda bude sve kako treba. Kako si uspio tako brzo da nekako zahvatiš to mesto pod suncem i da imaš toliku publiku u jednom momentu? To da si pogodio svaku pesmu, ti svaku pesmu koju si tada snimio si nekako pogodio bukvalno kao njih u srce. Pa ne njih, uopšte publiku. Prvo sam pogodio mesto Lukas, tada nije bilo nešto mnogo splavova. Iako je bilo splavova, Lukas je bio najposećeniji, najatraktivniji, najbolji splav tada. I ja sam imao tu sreću da posljedice Lukasa, tada Aleksandra Vuksanovića još nije uzao. To me dobio Aca Lukas najljimak. Da bi skratio Aleksandar Vuksanović, dok se, znaš, ne može da stane na omot. Da posle njega i... Ne znam, posle tog vojnog roka, kažem ti, dođem na taj Lukas, očekujem tu neku muziku, toga nema i onda ja od muke, kako kad me pitaju zašto si propao od muke, rekao nisam mogao slušati ovo, pa sam ja počepao. I uglavnom, pružila mi se ta šansa, Draga Lukić mi dao šansu, sreća pa sam slušao prethodno Acu Lukasa, pa sam video kako bi to, ono što se meni dopalo, pokušao sam to da primenim sa odabirom pesama, sa promenama, po osjećaju kad treba da promeniš, da ne ugušiš narod, znači sve je u duhu i smislu pravljenja atmosfere. Recimo, ja na Lukasu sam peo po 5-6-7 sati bez pauze. Što je sad čudno, jer pevači imaju jedan blok od koliko sat vremena, pa onda veliki odmor, pa onda opet još jedan i to je to. 5 minuta, još sa pevačicom, znači mogu sam da radim 10 dana nedeljno, da je nedelj imala 10 dana tako. Jer bilo mi je žao da pravim pauzu 15-20 minuta, jer strušim sve ono što sam gradio, veče gradiš, gdje sad kao pauze, ma ne treba pauze. I sad ja sam tim radom, prvo radom zadobio poštovanje, a i ostao sam na Lukasu, izdao sam prvi album, ovaj Ritam oka treme da igram. I to je nekako povuklo još više gosta da dođu tu i to je bilo onako, kako bi ti rekao, u petak je prodat Lukas za sledeći petak. Ti ne možeš sada tokom nedelje, sreći četvrtak, kao može s tom, nema s tom. Nedelju dana napred je sve rasprodato, rezervaciju, ne možeš da smisliš ljudi. Tada se muzika više slušala i tada su se više naručivale pesme, više je bilo bakšiša nego sada, ali tako? Tako je, sigurno. U procentima, da ti neka je 300% je gore sad, kako je bilo onda. Tada, evo, dajem ti primer sad. Mladi neki muzičari koji su ponikli, koji se bave mojim poslom,
Pod broj jedan, pogrešno misli da je sve u tempu. Pravljenje atmosfere, da što brže pevaš pesmu, to ti je kao bolje atmosfere. To je pogrešno pod broj jedan. To nema logike, realno. Da, da, ali oni svi ubrzavaju i onda tako ne stižu ni da pevaju kako treba. Onda kad uđu u studiju imaju dikcijski problem da otpevaju sve kako treba. Druga stvar, što pevaju strofa, refren, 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 strofa, refren, isto samo se pumpa, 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 pumpa. Tako da treniraš bez pauze. Kao sat vremena samo radi se ono. To nije normalno. Sam već kod gostiju Lukasa, ja sam negde čula da kada su dolazili ti opasni momci, da u njegovu čas su se ispucavali rafali, ja sam se dobro izrazila. Pa to je istina? A to je bilo kada je Goran Vuković ulazio na Lukas, pre nego što je ušao, ispalio je jedan okvir i ušao. Neko poštovanje kao? A ne, on je verovatno to uradio da da do znanja da ulazi. Prostitucija ima novi način promovisanja koji datira od 90-ih godina. Makroji su smislili, kaže Bulat, dobru katalošku reklamu. Da danas ljudi koji se bave nekim tim poslom, poslane pratnje ili pružanje seksualnih usluga tamo nekome, gledaju da te devojke ubace u spotove pevača. Znači, kod mene nije bilo toga. Da se ubace u spotove i onda kada traže kataloški s kim hoće da budu, ovaj im kaže pusti spot od tog i tog, pa izaberi. Onda ovaj kaže sviđa mi se taj i ta, i oni tako dižu cenu tim devojkama i zarađuju više para. Znači, sve je marketing, kao što vidiš. Čak i to. Reci mi, kako su tadašnje sponzoruši izgledale? Su je razlikuju nego ove sadašnje starlete? Pa, to su devojke koje su uglavnom bile sa kriminalcima. I bile su Versace. Tad je Versace bio u bumu. No, onda je ona ta, tako? Ne, mislim, ono, imaš za Versace ili nešto tako i kad si sa nekim od ovih baraba i one zna su to. Kao onaj film Dobri momci, ko si gleda. Ovo kad prelazi iz ruke u ruku, traži novog sponzora. Ono, traži sponzora koji može da isprati njene prohteve i to je to, on je s njom. Sad se ne drugačije zove, tako? Pa sve se danas drugačije zove, nažalost, znaš. Nažalost, kurva nije kurva, nego je starleta. Klaberka. Lopovi, ono, da. Klaberka je ova Nimir dama što pije tu, popije 2 litre viski, a pravi pazar gazdi. Razumeš, nije Nimir dama, nego je klaberka. Da, upravo si. Ne znam, daješ neki naziv, ja ću ti reći originalni naziv. Ti si jedan od retkih koji se nije pojavljivo u realitima. Nikad ti nije palo na pamet da uđeš sad, ne znam, u parove. Bio sam onom Survivoru. To se ne računa, ma to je kulturno. To mi je super da gladujem ono da neka borba, nešto da provamo, da pobedimo. To je super, to je kulturno. Ti pobedim samog sebe, iskreno ti kažem. Ne, ja ti sad pričam za, ne znam, zadrugu, za parove, za tu vrstu realitija. Zvali su, čak su i porodične zvali. Da, da. Ozbiljno. Najozbiljnije. Pa ne vidim sebe tu. Ja sam to isto govorio, mislim, na ulici nisi dozvoljava da se neko ophodi prema tebi na određeni način. Jer, mislim, na određeni način snosi određene posledice. Razumeš? A tamo možeš ako ti se obrati kako može, jer ga štiti kao neki ugovor. I ti ako ga prebiješ kao konja, onda tamo treba platiti neku kaznu. Možda sam ja u gostovanju na radiju Pinku, ovako kao što pričam s tom, rekao da ne vidim ništa dobro u tome. Da sam možda neki klinac na početku karijere, znaš, pa kao ajde da me ljudi vide, spremam nov prvi album kao ili single, pa kao to je onaj, znaš. Pa da, šta ti, posle 26 godina, ko budala ti ćeš, ne znam, gledaj kako peren zube, ne razumem, me razumeš? Ima je svašta zanimljivo. Pa ne znam, baš, valjda im je to, da vide da smo i mi normalni ljudi. Rekao da ja ne vidim ništa dobro u tome. U kom smislu? Ako me neko vređa, i ja ćutim. Vidjet ću komentara, što vidi onaj Bulat, ja sam mislio da je on, brate, kao neki šmeke, bio ga napušava tamo, on ćuti ko p. Ja ako krenem, ja njega napušavam, reće je, ja sam mislio čovjek akademski građanin. Kako da okreneš, ne bi valjalo. Vidi, završio fakultet, delovao mi kulturno i fino. Šta je on sve izgovorenom čoveku, to su takve bljuvotine, ja prosto ne mogu da verujem. Idemo dalje. Ako prebije magarca, ja ne mogu da verujem Bula da izgubio smirenje, treba da iskulira ovog Indijanca, mislim, nasajao na provokacije, prebije ga. Ako preskočim ogradu, da ga ne prebijem. Ja sam slabić, ja sam preskočio ogradu. Skonto to sve bi bilo, ne valja ništa. I sad ti si kao ušao, kao šta ja pokažem, šta ja da objasnim ljudima. I to ti je tako. Pretežno sada izvođači svoje karijere gradi na skandalima. Ti si jedan od onih koji definitivno svoju karijeru gradi na isključivo dobrim pesmama. Da li je težak taj put kojim ideš? Pa ja ne znam da li je težak. Mislim da je ono,
prirodan. Znaš, sve što je neprirodno, to... Ili bilo koja moja priča sad ovako, ja tebi nešto pričam u kafani i ono mi neko zavrće ušima u tepiru. Znaš, ako me razumeš, znači prosto moraš da stojiš iza reči koje izgovoriš, iza stavova koje braniš. I to je tako. A ovi neki čak traže i da od tvojih kolega i novinara da se pišu neke stvari, da se izmišlja samo da bi se provlačili kroz novine, zato što oni smatraju, znam neke moje kolege, njihov je moto, nema veze šta pišeš o meni, samo da je što veća slika. Pazi, to je to. A ja nisam od tih. Znači, ja vrlo dobro pazim i ljutim se ako pišu neistinu. Kaže da je cijela estrada poprimila oblik ponašanja u kome se on ne pronalazi. Danas, ko se drogira, šmrče kokain. To ti kao ono, kad sam ja bio klinac sa 20 godina, kao, oj, puši. Trenutno je takva situacija u gradu, u društvu. Znaš, ti si inako to radiš. Znači, za te neke ljude, njima je čudno što se ti pravdaš. Ko daje, bebete, ono, svi to rade. Ali meni smeta što to ne radi. Ti si in, Marko, definitivno. Ne, razumeš, to je problem. To je problem. Meni liči, pevač si. Ja nisam profesor na fakultetu. Oni na Wall Streetu šmrču da može da istera dan. Ali hoću ti kažem, ti si pevač pa tu i da si bludnik i razvratnik i alkoholičar i sve ti ide u paketu i sad kao, ovaj se napio. Pa normalno se napio, ti si pevač. Tako ide na imidžu, koliko sam ja uspela da razumem, bravo. Tako je. Imaš moje kolege koje namerno se opijaju da ih ljudi vide i onda kao, a, vidi ga, živi kod sada. Znaš, ovde nije kad padneš pijan ili drogiran sa bine, pa sledeći nastup, kao evo i peva tamo i tamo, kao ma neću da idem, brate, prošli put ono nije ni bilo koncerta. Ne, oni dođu još 30% više da ga gledaju kako će pamet. Ima velike planove kod novih pesama, ali i koncerta, kako u Srbiji, tako i u Bosni i Hercegovini. Nastupa ima, Bogu hvala, a što se koncerta tiče, treba da bude, da nabodem jedan dobar hit, da se to malo više zavrti i onda na osnovu toga da nakačiš sve one prethodne hitove i da objaviš nekako kao neki koncert. Pravio sam koncert u Hali Pionir za 20 godina karijere, pa ćemo da vidimo možda za 30 ko Miroš Korić. Nemam pojma, šalim se.